Policija. Sudski nalog za pretres. Policija 26 je mladić u autu. Ona sješta. Ima otvorene oči, eh? Semper pro orsum. Jeste li za pres malo? Stani! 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 Jedan pokvareni lažov monstrum. I ovaj stalno lažeš. Ne znaš šta ni oprat. Mladan si, prljav, neškolovan i lažeš. Šta se ceriš? Života, pesti, dama,